Ja vas pitam, da li će oni koji već 25 godina, već 10. put izlaze na izbore, napraviti tu promenu? Odgovorno tvrdim da neće. Jer da su hteli i mogli, već bi to uradili. Ja vas pitam, da li će novi, mladi ljudi iz treće Srbije uraditi tu promenu? Odgovorno tvrdim da hoćemo, jer smo je već uradili i čitav svoj život samo to i radimo.